Nema puno vidjela. Zašto danas vadite dokumente CIPS-a? Posao u trgovačkom centru Bingo. Da se prijavim na konkurs za posao Bingo. Pa za aplikaciju posao što se tiče Bingo tržnog centra, pa da vidimo šta i kako se može odraditi. Pa treba mi za prijem za posao. Zbog konkursa za Bingo. Da li očekujete da ćete dobiti posao? Pa, šanse su 50-50, ne očekujem ništa puno, ali eto, vrijedi pokušati. Tačno, 50-50. Ne očekujem baš puno, ali nadam se, pa sad vidit ćemo šta kako. Pa nadam se. Nemam pojma, stvarno, nešto se priča da je to se prodano, da ovo, da ono, ali eto, ajde, predaću. Da li često imate priliku da se javljate na takve konkurse? Pa i ne baš. Dakle, nema ih puno? Ne. Nemam baš veliku tu prilike, te neke velike, ali sad kako se ovo pojavilo, pošto je veći taj tržni centar, nadamo se da će nešto biti, pa sad vidit ćemo. Ali je katastrofa što se tiče CIPS-a i ovo, trebalo bi se malo to brže, ažurnije raditi opet. Jer tu puno je čekanje, po 3 sata ljudi čekaju u redu. Godinu dana ne radim, ne znam, svaki možda mjesec, dva, eto iziđe neki konkurs, koji god iziđe ja predajem.